kada sam počela se bavim fizičkom antropologijom, meni je bilo jako čudno kako je moguće da niko nije radio ništa sa ćelikulom, kako je moguće da ona nije antropološki obrađena, s obzirom da ne zahteva nikakvo iskopavanje, nikakve skupe radove, prosto tu je i sve što je potrebno je samo neka skela.